Vesti analiziramo i prelistamo štampu sa narodnom poslanicom Aleksandrom Tomić i kolegom novinarom Dejanom Anđesom. Dobro jutro. Dobrodošli u naš novo jutro. Dobro jutro, poštovanje. Vidim, vredan, odmoran. Vi dobijate bolu kuku, ja bolu očima kad vidim koleginicu. Mariju? Mariju. A dobro, tako i treba. Nego mene brine šta priča, to kako izgleda to je jedno, ali šta priča, to u temperaturama, to ne mogu da izdržim baš. Ja i ne saslušam šta priča, odlučujem i pažim. A, dobro. Vest broj 1 u svetu kaže rat do istrebljenja, dnevni list stalo, nakon ubistva vođe Hamasa u Teheranu, odmazda... Zanimljivo. Odmazda koja preti od Irana Izraelu direktno. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija se očekuje po tom pitanju, a čini se da svet klizi ka kataklizmi. Da li je moguće zaustaviti taj najgori scenarij? Pa ja ću da vas podsjetim da je predsednik Vučić upravo govorio o tome šta nam sledi kad su u pitanju ti međunarodni odnosi, ali nekako niko nije verovao. Čak su se neki iz opozicije podsmevali tim stvarima. Ali kad imate saznanje o tome kako se diplomatija vodi od zemalja koje ulaze praktično u određena ratna dejstva i kako se u stvari komplikuju ti odnosi, onda vam je potpuno jasno da kad počnu da rade te vojne mašinerije, to je teško zaustaviti. I to je ono zbog čega mislim da treba svi da budemo na visokom stepenu pozornosti i da negde gledamo sebe, svoju zemlju, svoje nacionalne interese, svoj region i tamo gde živim. Da, teško će biti, možemo reći, lokalizovati sukob ako krene tako naglo da se širi, a Teheran zapretio Izraelu osvetom. Izrael kaže spremni smo na svaki scenario. Sjedinjene Američke Države kažu nemamo veze sa ubistvom lidera Hamasa u Teheranu i tako dalje, i tako dalje, ali čini se da to niko ne može zaustaviti. Je li ja da probam isto? Naravno, izvolite. Ovako nas sabajle. Prvo, zanimljivo je, pošto je Hanija prvi čovjek Hamasa, a Hamas je sunitska organizacija, on prvi put došao do jedinstva muslimana, da su jedine suniti i šiti u ovom, čini se, odlučujućem ratu, posle toliko mnogo ratova sa Izraelom. To je Netanjahu uspeo. Da, uspeo da ih ujedini. Međutim, ishod rata je krajnje neizvestan. Zato što tu ima mnogo stvari. Izrael ima problem za brojnosti muslimanskog sveta, a sa druge strane, i dalje je muslimanski svet na neki način razjedinjen ovi glavni igrači koji su prozapadne, to je Saudijska Arabija, Emirati, Katar i tako dalje. Ove najsavremenije zemlje tamo, najmoćnije ekonomske zemlje tamo su na strani, kako bi se reklo, Zapada, samim tim Izraela, kao što je Saudijska kućeva. Druga stvar... Kako vidite ulogu Turske? Vi čuli smo Erdogana koji kaže ući ćemo Izraela, Netanjahu naziva Hitlera, ovaj njega Hitlerom. Dobro pitanje, to što on naziva Netanjahu. Erdogan ratuje sa opštenjima, on nije u stanju vojno da interveniše tamo u regionu. On je poznat po saopštenjima i njega muslimanski svet ismejava u smislu sad će Erdogan da pošalje saopštenje, a sa druge strane evropljanima, hrišćanskoj Evropi i koja je naklonjena Izraelu, odgovara takav Erdogan koji se ne meša i koji ne uvlači 100 milionsku Tursku u sve to, koji sedi na dve stolice, čak da sedi na tri stolice, tu je prisutna i Rusija u Erdoganovoj politici. Dakle, imamo jednu jako komplikovanu situaciju. Zatim, Hanije je mislio da je siguran u Teheranu. Vi imate ubistvo u Teheranu svih relevantnih naučnika. Prošao je to prasi u Teheranu. Iranskih, pa tako je. Dakle, imate ubistva svih oni koji su radili na atomskoj bombi unazad 10, 15, 20 godina. Dakle, odakle mu ideja da je bezbedan u Teheranu, jer ako misle da to rade pripadnici Mosada i tako dalje, ponajmanje si bezbedan u Teheranu, što opet pokazuje koliko je bušna iranska, a mi mislimo moćna služba iznutra u samom Teheranu, dakle, gde oni dobijaju atentat za atentatom u sred Irana i posle toga
kao žrtvu nalaze eventualno nekog boksera, nekog džudistu, kao što je bilo prošli put vezano za ubistvo tih njihovih naučnika, da bi pokazali, jel tako, Irancima da su uspeli da pronađu, a nisu pronašli nikakvog adekvatnog pripadnika Mosada, što znači da nema dokaza da je to umešana CIA ili da je to umešan Mosad. Tako da imamo jednu vrtešku i ovo sad da završim. A znam zašto vam pričam, jer poznajem dosta ljudi, poznajem dosta i muslimanskog čestitog sveta, ozbiljnih ljudi i dama i muškaraca koji su savremeni i koji ovako na isti način komentarišu kao i mi ovde. I da se vratim na poziciju našu, da činjenice da smo mi u celoj toj priči neutralni, mi ne možemo da idemo tu ni na jednu stranu. Imate jedan paradoks, a to je recimo da je ubistvo Hanije osudio i Putin. I onda se ja šalim sa pojedincima, samo humorno je, ali je istinito, pa kako ste onda protiv Putina kada je Putin taj koji uslovno rečeno oplakuje Haniju. Znači onda treba da podržite Putina. Sad recimo reč ako je u Bosni, ako reč u Bošnjacima ne možete da mrzite Dodika koji je, kako kažete, Putinov proksi igrač, a evo Putin oplakuje Haniju. Dakle imamo kako se zove, brzino kolo. I u svemu tome se najbolje snalazi Aleksandar Vučić na svu sreću po Srbiju. Tako je, Mosad na olimpijadi se sprema masakr, Srpski telegraf, naslovna strana, ozbiljno upozorenje, premijer Benjamin Netanjahu je, eto vidimo, u centru pažnje i ovde. Pa videli ste početak same olimpijade. Pokazao u stvari da ti bezbedonosni rizici uvek postoje i da su očito sada na najvišem nivou. Moćne francuske službe zaboraviše vozove. Ne samo to, nego oni mora da se nose sa svim tim bezbedonosnim rizicima. Sad, koliko oni to mogu da se nose, to smo videli. Ali mi se nadamo... Mi smo videli da su svi sportisti praktično pod jednom vrstom pritiska tog bezbedonosnog rizika i da ni jedan skup sada, da li je on sportski, da li je zabavnog karaktera, da li je političkog, praktično nije izolovan što se tiče tih rizika. I nadamo se samo da će se to sve završiti kad pričamo o olimpijskim igrama, onako kako dolikuje tim sportskim takmičenjima na tom nivou i da neće biti povređenih i da će uspeti francuske službe, naravno u saradnji sa svim evropskim, da jednostavno zaštite na kraju krajeva sve učesnike tog skupa. Jer to je u stvari pokazatelj koliko je Evropa spremna u tom bezbedonosnom smislu. Da li je ona spremna da se nosi uopšte sa ovim što je i gospodin Anđus pričao, sa tim uopšte okruženjem na taj način? Jer kad pričamo o ratu i o uopšte situacijama koje se komplikuju na svim delovima zemljine kugle, onda ne može ni jedna država da bude izolovana od tih situacija. Na kraju krajeva onda dolazi do velike transformacije kad je u pitanju i ekonomija i uopšte život građanina svakodnevni. I to je ono što, mislim, treba visok stepen pozornosti svaka država da ima. Mislim da Srbija tu negde gleda svoje nacionalne interese i gleda sve te bezbedonosne rizike i gleda da na kraju krajeva u svakom trenutku ima adekvatnu informaciju kada su u pitanju ovakve bezbedonosne rizici da bi mogla da reaguje. Da. Vratimo se na unutrašnju scenu. Dnevni list Informer, naslovna strana. Ne smeta njima rudnik litijuma. Hoće da zakopaju Vučića. Lažni ekolozi organizuju proteste protiv rudarenja koje njihov šef Dragan Đilas doskora i sve snage podržavao iskopavanje. Jedini cilj im je da na silu sruše Vučića kako bi mogli ponovo da pljačkaju. Dragan Ivo Čičević kaže iza svega stoje strane službe i odrodi Srbije. Naslovna strana dnevnog lista Informera. Samo ću završiti sa još jednom rečenicom vezano za Ismaila Hanijeva, onda ćemo njevito da pređe na ovo što ste me pitali u dve rečenice. Za Ismaila Haniju isto je zanimljivo, on ne spada u oficijalne, regularne političare. Dakle, on je po svetskim kriterijima terorista, samim tim što je Hamas. I onda Izrael ima objašnjenje, oni ne ubijaju regularne palestinske lidere. Doduše, Izrael ovo nije ni priznao, nego u slučaju kada bi priznali, kao što su znali kroz istoriju, da otvoreno kažu, nego ganjaju teroriste. Prema tome, Hanija kao Hamas, on nije ni političko, on nije politička stranka, on čak nije ni Hezbola koji je politička stranka u Libanu, šiitska i plus organizacija vojna, nego je jednostavno, po svim kriterijumima, terorista. Tako da on ne potpada
kako bih rekao, malo je čudno uopšte ga spominjati u kontekstu da ga neki državnik spominje, zato što je to, ponavljam još jedno, jedna neregularna politika, jednostavno gerila. A vratimo se sad na ovaj. Dakle, samim tim je bio izuzetna meta drugo. Ti krugovi koji ovde misle, pa kažu počinju na neke naše krugove, kao pa i Englezi stoji za toga, kažem, pa zaboravili ste da nabrojite Amerikance, a onda imate Bajdena koji podržava Izrael, a onda imate Trumpa koji još izrazitije podržava kako se zove Izrael. Prema tome, isto im se hvata sa američke strane, kogoda pobedi od kandidata, sad i Kamala Harris, neće se pobediti ta pozicija Amerike prema Izraelu. Trump je rekao da ona mrzi Jevreje, jevrijsku državu, i da je podnosi, iako je njen suprug Jevrej. Pa, znači, mrzi Buža. Pa imali smo mi tu Trumpovu priču sa Jerusalimom i tako dalje. Ali vratimo se na... Vratimo se ovo. Dakle, to je jasno. Međutim, mi imamo ovde vremena, to dobro razlažemo. Kroz sve te ekološke pokrete ide se na varijantu obaranja vlasti. Sve to što ne polazi za rukom na izborima ili na demonstracijama tipa jedan naspram 5 miliona, kako se to zove, ili ubistvu u Ribnikaru i tako dalje, igra se na tu kartu. Vi ste imali već jedan put taj pokušaj kroz ekološke te proteste, kada su dolazili reditelji... Imali smo masovno ubistvo u Hrvatskoj, u domu za stare, i nema Hrvatska protiv nasilja. Imali smo slavne sportiste tada koji su navukli, odmah dali podršku i tako dalje, da bi uveče, kad su videli o čemu se radi, opozvali tu sobstvenu opozicijnu delatnost tog jutra. Dakle, ovo je već nekoliko primjera tih ekoloških takozvanih protesta i ovo je samo jedan u nizu. Sad je tema Jadarit. Ja ću vas podsjetiti, na prošlu i na pretprošlu godinu imali smo već sličan scenarij. Koje službe rade, na tome treba da utvrde naše domaće službe. To može da se desi i istočne službe, a može da se desi i konkurentske zapadne službe. U kom smislu, ako dobiju posao Nemci, da to buše Englezija. Ja ne mogu sad tako paušalno da pričam. I na to se naravno nadovezuju. Ne mora da znači ta rečenica da su to domaći plaćenici. Dovoljno da se oni na to nadovezuju da bi iskoristili, kako se zove, mogućnost da dođu na vlast, pošto nema šanse da dođu na vlast regularnim putem izborima, a da ne pričam što im se žuri, zato što imate predsjedničku vlast do 2027. godine. Aleksandar, oni kažu nećemo ni referendum. Tu je, zašto, kako je to, kako je to logika? Pa prvo mi smo... Nećemo naučne argumente, nećemo raspravu, nećemo ništa, hoćemo samo što mi hoćemo i nećemo ni referendum, jer bi verovatno na njemu izgubili, pa to diktatura manjine, šta oni, ja zamislim što hoću i tako mora da bude. Pa to je pokušaj diktature manjine. Pa mi smo sad u parlamentu imali zamenu teza, mislim, tema litijum uopšte nije bila na dnevnom redu, ali su teli da pokriju priču uopšte oko deklaracije koja je bila na dnevnom redu. Ali imamo širenje lažnih vesti, imamo uzbunjivanje javnosti, imamo širenje panike. Imamo širenje panike, znači ljudi su potpuno, videli ste, izbezumljeni tamo iz te oblasti, zato što oni pokušavaju sve te gradove da navedu, na kraju krajeva lažu ih, zato što u tim gradovima u mnogima ni ne postoji, znači, litijum. Znate, u Aranđelovcu, znači, pričaju o litijumu, gde, mislim, pričamo, znači, o nalazištima kvarca. Oni pričaju u Grodskoj. Znači, to je politička platforma. Pa, Kraljevo, šta je ideja ovde? Ideja je da se okupi što širi front ljudi za pokušaj rušenja legalno izabrane vlasti. Ideja su sve opšte demonstracije. Znači, i to je ono, znači, malo gradovi, pomalo ljudi, a onda ćemo sve odjednom u Beograd, a onda ćemo cela Srbija da se trese, a onda ćemo mi u stvari da tražimo prelaznu vladu. To smo imali već te, znači, modele. Evo, traže sada izbore. Čekajte, traže izbore, bojkotovali su izbore ove beogradske druge jura. Imate vrzino kolo koje čak i šire, dakle, kad krenemo od Jadarita, doćemo do geopolitike. I onda, recimo, ti krugovi kažu, ako mi dođemo na vlast, mi se više nećemo mešati u poslove Crne Gore ili Republike Srpske ili Kosova. Međutim, zapadne velike sile koje sarađuju sa zvaničnim Beogradom kažu, ne, mi hoćemo da Beograd bude centar stabilnosti i svega toga. Prema tome, oni ne mogu da nađu uporište, dakle, ne... Kod Putina ne mogu da nađu samim tim što su tako kontra Putinu, a još manje mogu da nađu uporište kod najsrmenijih zemlja Zapada. Oni su u šahmat poziciji, ne u pad poziciji, nego u mat. Pa zato su i nervozni, zato je ta agresija velika, zato je nasilje sve veće. Zato su pretnje Vučiću pre svega i svima ostalima, znači na najvišem nivou, pretnje smrću. I to je ono zbog čega mislim da država će morati u datom trenutku da reaguje upravo na takve... objave, zato što... Ali imamo objave, svakodnevne objave, gde se insistira, pazite ovako, inspiriše se
inspiriše se i podstiče i podstrekava nasilje. Jer neće oni, naravno, da ubiju ni Vučića, ni bilo koga, nego će oni nekoga da... Tako je, da. Da, oni će nekoga da navode na to, a sa strane će da aplaudiraju. I to je također krivično delo. A to se, to se radi također vešto da ne bi ispalo da je krivično delo. A malo pre ste nabrojali više krivičnih dela vezano za ove demonstracije. Da. Prvo, što nisu prijavljene, pa zatim što izazivanje panike i tako dalje. Našli ste nekoliko... Širenje lažnih vesti, izazivanje panike. Nenormalnosti postoje normalnosti. Izbrali ste pet što prekršajnih, što krivičnih dela. Yes. A onda idemo na najteže delo, to je pretnja ugrožavanja fizičke i bezbednosti nosiocima vlasti u državi, što je zakonom definisano. Ne može nikome da se preti, a kamoli... Jeste, ne, po zakonu nosiocima državnih funkcija još stroža kazna, jednostavno po zakonu. Tako piše slovo u zakonu. Međutim, to se radi u formi humorističkih priloga, emisija koje se podvode po slobodu izražavanja i govora, tako da ispadne da vi proganjate satiričare. Pa nije baš smešno kada neko kaže da je 5. oktobra, 5. na 6. oktobar, 6. oktobar... Ili izađu karikature, takve. Da, treba smo se probudimo da nema nekih ljudi, pa bi bilo sve onda u redu. Ili kad ih pitate zbog čega su pisali... Poziv masovno ubistvo. Da, to su te rečene. Ako ih pozivate na društvenim... U najmanjoj kod na masovno hapšenje. Da. Znači, ako ih pozivate na društvenim mrežama, oni daju izjavu, znači u MUP-u, da su se šalili. Da. Znači, to je ono, otprilike nema... Satirično. Da, satirično i nema nikakve odgovornosti za to. I to postaje sasvim normalni vokabular u društvu, možda malo simpatičan, možda... I to treba shvatiti vrlo ozbiljno, jer tako stvaranje atmosfere... Onda imamo izvrtanje teza i onda staju svi u njenu odbranu, oni koji bi trebali da osude takav govor, ne u njenu, bilo čiju, imali smo... A ideja je znači da se potpuno destabilizuje država. Ukinuti rudarstvo, ukinuti privredu, ukinuti strateške projekte, te autoput, ne znam, most, ne treba da se zapošljavaju ljudi. Tu će maltretirati ljude po ulicama, ubijati. Objavljivati njihove adrese, kogod je recimo kao... Sad je Srbija podeljena po njihovoj, u njihovim glavama za oni koji su za litijum i protiv litijuma. Svako ko je tipa za litijum, on je protiv Srbije po njihovim... To je najnovija podela. To je najnovija podela. Da, ovaj njihov... Bilo je za nasilje potrebno. Pokradeni izbori, ne pokradeni. Dobro, ali ovaj njihov uradak, ovaj danas, oni su otkrili tu nameru, jer ovaj bilten stranke Slobode i Pravde, a usput objave i od nekog drugog opozicionara nešto ovde, ako to dozvoli Đilas. A inače, ovo je njegov lični bilten. Vidim da tu ima i zanimljivih kolumni. Ima, pa... Ovo je, da vam kažem, ovo je jedini nedeljnik koji izlazi svaki dan. To na svetu nije zabeleženo. Kaže ovako, kritikom se ne želi ničija smrt. Pazite, nakon novinarke Tamare Skoruze... Ili jedini nedeljnik koji ima tiraž nedeljnika. Da, pa dobro, nema on tiraž, to samo u kafićima oni... To neki kafići uzmo, pa... Ja nisam vidio čoveka da to... Ima tiraž mesečnika. Da. Njihov urednik je rekao da su ljudi koji podržavaju Vučića ili glasaju za SNS ili oni koji ga ne napadaju kako ga oni napadaju, da imaju manji mozak i da se to vidi, a nije pogledao. Znači, definisali smo... Ali pazite, nije pogledao u sebe. I bilo bi jako ružno kad bih ja, na primjer, rekao, a nikad to ne bih rekao, da ima oblik glave da može u seksi šopu da reklamira prezervative u izlogu. Ali to je ružno reći, tako da... A vi to nećete naravno reći. Iako je to činjenica, ružno je to da se kaže. Ali dobro, ali eto. A idemo dalje na širu tu akciju, dakle, izazivanje straha, panike, zatim ohrabrivanje svih tih demonstriranja. Ako vas neko pozove na odgovornost, vi se, dakle, da li je to policija ili tužilaštvo, vi se pozovite da je to bio skeč i satira, dakle, ide i obuka. Zatim ide širenje defetizma među glasače vladajuće stranke i vladajuće koalicije. Ide se na varijantu da izbjegavaju gostovanja na televizijama i da brane ovaj vlast i da pričaju istinu u prilog vlasti i predsjedniku Republike. Dakle, da stoje sa strane, da se gibaju i da gledaju ishod, naročito oni koji su skloni prebegu i bežanju iz stranke u stranku, iz vlasti u vlasti. Ja tako sam se nagledao ovih 40 godina. Ja sam tu prisutan od 92. godine. Dakle, igra si na njihovu kartu. Pa jeste, kako da nisam. Ostalo bi još 15 godina do bežanijske kose. Aj, oj, nemojte, molim vas. I onda, pa ja sam strogo realan čovek. A dobro, restorana bežanijske kose. Pa to, jednako mislite ću se veste godine da budem mladi i čio i kod vas ovdje u emisiji. Dakle, igra si na njihovu kartu.
Dakle, da tako pojedinci razmišljaju o sobstvenom kapitalu i za ono vreme posle, ne znam čega to posle tog valjda kad budu streljali aktuelnu vlast i tako dalje, pa se onda kaže da su to birači, malo pre što smo pričali nezvanično. Gospođa Aleksandra i ja, to su birači vladajuće stranke, pa su oni kao pridržavaju tim demonstracijama i tako dalje. To je širenje defektizma u stvari u društvu. Onda 4. avgust gde će biti kontra srpska onome što će se dešavati u Hrvatskoj, treba to sputati, treba objasniti da je to u inat baš tamo jadru. Dakle, 4. augusta je dan sećanja na nevine srpske žrtve. Tako je, nacionalni interes. Oni to sad nazivaju kontra-meting, Vučić. Ometa se ekonomija kroz svu tu formu. Da. Mnogo toga još možemo pomenemo, ali nešto što je jako važno, to jeste ograničenje kamata na minus, ali i na kredite. Država zauzdava bankare. Napokon, moram reći da sam šokiran sa onim što nam banke rade u nekim slučajima, ali možemo reći u većini. Kako se ono zove? Održavanje računa. Da li ga kupaju, peru, šminkaju, šta mu rade kad ga održavaju? Kako ga održavaju? Ajde, pre nego što brzo ću tu temu da vam elaboriram što se tiče samih banaka, samo sam htjela da kažem da je vrlo važno što se struka javila, 1300 ljudi i svi stručnih udruženja vezano za rudarsko-geološku struku su stali u odbranu svoje profesije i to je nešto što je od najvećeg značaja. Ministarka Đedović se obratila javnosti da sve ono što se u javnosti navodi kao njihova istina u stvari je netačna, ne postoji nijedna dozvola za eksploataciju litijuma. To vrvi od laži i teorija zavere. Što se tiče banaka i ovih Narodna banka, znači prvo da se čestite naravno izbor Jorgovanke Tabaković, to je u stvari rezultat njenog rada ovog dugogodišnjeg i one rezultate koje je navela. Svaki od guvernera je imao praktično pad dinara. Kada pogledate u odbrani tog kursa, ona je jedino za svog mandata u stvari bila u plusu i to je ono što mislim je negde stvarno kandidovalo da nastavi da se bavi ovim poslom. Obećano je od strane Narodne banke da će se vršiti veća kontrola kada je u pitanju su banke i naplata upravo ovih troškova koje nisu pre nekoliko godina do nekih 2014. nisu uopšte bile kontrolisane. E onda kada je primećeno da je veliki broj pritužbi, pošto Narodna banka ima i otvoren call center za pritužbe građana, kada je primećeno da te primedbe rastu od strane samih građana, onda se jednostavno našli mehanizmi da te banke se sve više kontrolišu. Na kraju krajeva, mislim da zahvaljujući tome mi na kraju godine dobijamo tačno koliko su ti troškovi održavanja računa, određene kamate i mogu vam reći da one uopšte nisu male. Znači, one prilike su oko 20.000. Korišćenje kartice, a što imam nego da je koristim. Da. I onda ti dođe i kaže, koristio si kartu, a koristio sam, a šta, ne smem da je koristio? Znači, kriterijumi za naplatu ošte tih naknada mora da budu uniformni i da važe za sve banke isto. I na kraju krajeva nivoj tih naplata treba da se ujednače. Ne može za jednu banku da važi jednu, za druge drugu. I to je ono što Narodna banka, mislim, jako dobro pokušava sada, kako da kažem, da stegne tu kontrolu u tom smislu da zaista mi unapred znamo koliki su ti troškovi. A zamislite glupost, na primjer, ako je jedinstveno tržište, ili tako ovde, financijsko, na primjer, ja sad ako odem sa svojom karticom, u jednoj sabaciji odem na bankomat druge banke, podignem, na primjer, neki iznos, oni mi nabiju tu 500 dinara za korišćenje kartice. Pa, mislim, stvarno, je nenormalno, je li tako? Pa imate i rivalstvo na tržištu. A kaže, morate dižati na svom bankomatu. Da, pa oni između sebe. Zašto? Pa da, oni se bore, to je ta konkurencija. Za mene je bankomat. Da, ali tu treba biti pošten i, kako bih rekao, oprezan. Uopšte, kad se radi sa bankama i kad se uzimaju krediti, ovo što pričate sa karticama, uvek postoji sitno napisana, sitno pisanje koje vam tamo lepo piše. I naši ljudi nisu spomenuti to da... Ono se ne vidi lupom. Banka daje pravo da u datom trenutku promeni uslove. Ja ne znam, taj font, ja taj font nemam nigde na kompjuteru, tako sitan, gde ga nađu? Pa bankarstvo od kad je sveta i veka je jedan vid dozvoljenog i lihvarstva i zelenaštva.
ali na jedan zakonski način da vam opruža mogućnost da zaradite, da uštedite i kao sigurnost novca. Inače, to je ta priča. I sada jednostavno svako ima svoju politiku i sad svako ima svoj nivo tih kamatnih stopa. Ali svako ima i svoju odgovornost. Imaju, ali vrlo zanimljivo kad pričate s bankarima. Oni se drže zakonskog okvira. Vi teško možete da nađete da vas je neko, ne znam kako bih rekao, pred očima prevario. Znači, kad krenu da se žalopojkaju na banke, oni ih prime na razgovor i kažu, pa evo ljudi, ovo ste potpisali i tako da. Dakle, bankari su vrlo tu vešti. I sad je to široka tema. Dakle, imaju pravo na tržištu, liberalno je tržište. Ako ne uzimate kod nas, jednostavno provizija je malo veća. Nego što bi trebalo. Došli ste kod našeg hitnog bankomata, niste kod vašeg. Znači, jednostavno koristite našu uslugu. To ima svuda i u svetu. Ne znam. Ali ajde, to bi moglo da se reguliše. Ali važno ova stabilnost dinara i realna ekonomija i realno stanje... Da. Evra u Srbiji, to je važno. Srbija, Puerto Rico, košarka, 41 razlike neočekivano. Nisam očekivao 41 razlike, očekivao sam 5, 6 po 1 do 10 razlike. Svaka čast kao poznavac. Da smo tako igrali protiv Amerikanaca, dobili bi njih bar 15 razlike. Kao poznavalac sporta, svaka čast, gospodine i druže Sarapa, mislim to druže u smislu da se dugo znamo. Idemo na tu medalju, imamo te... Teško je. Dakle, ja sam rekao, znači država hoće da obori rekord i da nagradi sportiste sa preko 10 medalja. Ja sam rekao da sam zadovoljan do 5. Imamo tu jednu i to zlatnu medalju. Vidim da imamo medalju mi Slovenci po jedno zlato ako pričamo o širem regionu, eks Jugoslavije. Računali smo na ta tri kolektivna sporta, vaterpolo, grca. Ja se nadam da mogu da dobiju neko od ovih ključnih utakmica, se ipak dočepaju četvrtfinala, a onda je sve otvoreno, bez obzira na ovo protiv Australije. I su oni loše tempirali formu. Videlo se to buče protiv Japana. Ženska odbojka, nebitna utakmica protiv Amerike, čak je dobar rezultat. Taj poraz 3-2 je nebitan, ljudi ne znaju, zato što si osvojio bod, računa se bod, imaš pobedu iz prvog kola, ti si već u četvrtfinalu. Kad pričamo o ženskoj odbojci, onda je Gvideti odmarao Tijanu Bošku i da sada ne zamaramo gledaoce i nije loše to uradio, jer ćemo mi s Amerikanka verovatno ponovo da igramo. U ženskoj odbojci imamo konkurenciju, dakle, Amerikanke, Brazilke, Italijanke, Turkinje. I mi, to je pet ekipa koje se bore za medalju u ženskoj odbojci. Vaterpolo, kažem, samo da se dočepamo u četvrtfinalne utakmice. Košarka, uz Ameriku i Kanadu, mi smo favoriti broj 3 za medalju. Nemojmo tu zaboraviti Australiju, Nemačku, koja je mnogo jaka. Južni Sudan. Ne, Sudan ne može, ali Nemačka sa Denisom Šrederom na playmakeru i sa braćom Wagner, znači može. I Španija je tu, već Grčka ne može, Adetokumbo ne može sam da nosi. Videlo se kakav je mega igrač, Jokić. Dakle, videlo si protiv Amerike u jednoj utakmici rekreativno, jer ćemo mi sa njima izgleda da se ponovo sastanemo. On je dao 20 poena i shvatio je da je ta utakmica izgubljena, a ona je isto nevažna u odnosu na potencijalnu utakmicu s Amerikom u nekom polufinalu ili finalu. Dobro je da su s nama u grupi, pa se ne račvamo pre mečeva za medalju. U Puerto Rico smo obrijali koji je jak, koji ima dosta NBA igrača, koji je računao na visok plasman na ovom prvenstvu. Dakle, 41 razlike, to je gaženje. Bilo Bogdana išao šut, Vasa Misić je proradio šut i tako dalje. Dobro, hvala vam. Očekujemo medalje, ali i dobru igru. Imamo Novaka, imamo Španovićku, imamo... Mada su neki su već kiksnuli među džudistima, među rvačima. A i pokradena je naša bokserka. Jeste, to je inače naturalizowana Ruskinja Šadrina. Pokraden je Majdov. Dakle, na 0-0 mu je izmišljen treći žuti karton da bi par forfe izgubio meč. To su sve mečevi u četvrtfinalu. To su sve mečevi za ulazak za medalje. Tako i Abasov izgubio u boksu, takođe naturalizovani Rus. Nadamo se, ajde, ostalo je dosta naših još. Ostaje taekwondo. Sada, upravo u 9 ujutru, strela Laza Kovačić puca za medalju. 50 metara, Trostav, puška. Dobro, pratit ćemo sve. Male vesti, Smart Studio.